Dobro jutro, gledajte i slušate Hoću da znam B92. Moje ime je Nataša Odalović, a gošć je u studiju Dragana Boljević, predsjednica Društva sudija Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. I Vesna Rakić-Vodinelić, profesorka. Dobro jutro. Pričamo o reformi pravosuđa ili o tome zašto reforme nema. A mogli bismo odmah na početku postaviti i na milion različitih varijacija to isto pitanje, ali ajde prvo da damo neki presek stanja. Evo da krenemo od gospođe Boljević. Pa dobro, sad više ne može da se priča tek tako lako o pravosuđu, a da se ne priča o politici, tako da moramo da kažemo da se posle političkih izbora prošle godine i formiranja vlade desilo nešto što nije zanemarljivo, to je da je javno od strane vlasti priznato da je reforma koja je bila sprovođena u protekle tri godine u stvari nije bila reforma. Sa čim, što smo mi iz Društva sudija zaista podržali jednom da konačno to čujemo javno. I ono što je urađeno još, to je da su sudije koje su bile nereizabrane i tužioci reintegrisani ponovo, istina na način koji nije potpuno odgovarajući, ali su reintegrisane. Ušlo se onda zatim odmah u izmenu pravosudnih zakona, u jako brzu izmenu pravosudnih zakona, na što smo mi ukazivali ministru pravde, da tako brzo, u roku od mjesec i po dana, to ne može da se završi kvalitetno. I moramo da priznamo da se usporilo sa tim. I dobili smo, znači, vreme. Međutim, stvar je u tome što smo dobili vreme, ali ne posle i šansu da se nastavi, da se bruše predlozi radnih grupa, nacrti radnih grupa tih zakona. Trenutno se radi na strategiji reforme pravosuđa i Društvo sudija i Udruženje tužilaca je zajednički obavestilo početkom ove nedelje definitivno Ministarstvo pravde da u tome neće učestvovati. Postoje dva razloga zašto neće učestvovati. Jedan je zbog toga što mi mislimo da strateške mere, a posebno strategiju, ne treba da rade Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca u ovom sastavu. Kad kažemo u ovom sastavu, mi mislimo na sudije i na tužioce. Smatramo to da su oni izgubili legitimitet i legalitet, a da nemaju ni kapacitet, ako ćemo kod toga, jer mogu posle da objasnim šta sve nisu uradili, a što je trebalo da urade. To je jedan razlog. Drugi razlog je razlog metodološke prirode, jer se strategija radi da nema prethodno brižljive analize gde smo mi, koji su problemi. Da biste znali koje ćete strateške mere da preduzimate, moramo da znamo i koji su problemi, kako da im se okrenemo. Radili smo, ja sam bila član radne grupe ispred Društva sudija, radili smo nekako naopako tu strategiju i paralelno sa strategijom radilo se od 24. januara pa do danas i na akcionim planovima. Ne može se raditi na akcionim planovima dok vi ne znate šta je strategija tačno. Tako da prosto mi smo pokušali da ukažemo sistematično, izašli smo, da kažem, i sa konstruktivnim stavovima kako to treba da se radi. Nekako vidimo da se to pređe preko naših pisama i tako dalje. Pa dobro, ako to nisu kritike prihvatljive ili sugestije, onda mi u tome nećemo učestvovati, nego kad bude gotova strategija, mi ćemo pokušati da damo, da tako kažem, neke konstruktivne predloge kako mi vidimo da bi trebalo to da izgleda. Vesna, dakle, čuli smo od gospođe Boljević da je to pismo poslato ministru Selakoviću i sad na osnovu, dakle, svega toga zaključujemo da Društvo sudija neće učestvovati u donošenju te strategije, već će sačekati da strategija bude gotova, pa da se onda, i Udruženje tužilaca. I Udruženje tužilaca, tačno. I da se onda da neko mišljenje. Da li je to put ka ozdravljenju? Da li je to put ka stvaranju, da kažem, pravnog konteksta za tek neku platformu za pravnu državu ili se mi vrtimo tako i dalje u krug? Ja shvatam vaše pitanje kao retoričko. Naravno, to nije put, ne možete vi organizacije ali u kojoj su onda se dobrovoljno udružile sudije i tužioci ignorisati ili ignorisati njihove primedbe. Ja nešto malo drugačije vidim trenutno stanje stvari. Zapravo, moram reći da zaista ni u elementarnom smislu, ni u smislu elementarnih brojeva, mi ne znamo gde se danas nalazi srpsko pravosuđe. Naprimjer, ja bih jako volao da znam tačan broj sudija i javnih tužilaca koje ima Srbija posle
reintegracije. Ja sam uverena da to ni sam ministar pravde ne zna, a to je nedopustivo. Uverena sam da to ne zna također ni Visoki savet sudstva, ni Državno veće tužilaca, pretpostavljam da bi inače to objavili. Dakle, mislim da ono što mora da se uradi da bi se makli sa te mrtve tačke na koje se očigledno nalazimo, jesu neki kratkoročni i neki dugoročni potezi. Kao kratkoročne poteze ja ovde vidim pre svega utvrđivanje elementarnog činjeničnog stanja. Počev od broja sudija, tužilaca, onda zaposlenih u sudu, procenu adekvatnosti toga broja sa stanovišta i sa kriterijima koji su već poznati, jel tako, u svetu. Za razliku od Dragane, meni se čini da je neke zakone, pogotovo procesni i organizacione zakone, trebalo već promeniti u onim tačkama koje predstavljaju čiste promašaje, pa čak i neznanje, pa čak i glupost, a doneseni su 2011. 2010. godine. Dakle, da je tu trebalo vrlo brzo reagovati i da se to moglo završiti u nekom periodu sigurno od 3 ili 4 meseca. Došlo je sada do smene predsednice Visokog saveta sudstva i Vrhovnog kasacionog suda, do jedne smene koja je za mene neproblematična što se tiče ishoda, ali problematična što se tiče poštovanja same procedure i nekako mi se čini da je bilo tu bolje poštovati ustav i zakone i razrešiti Natu Mesarović, a ne utvrđivati da nije ispunjavala uslove za izbor, pa onda postaviti pitanje punovažnosti svih odluka koje je Visoki savet sudstva doneo pod njenim predsedavanjem. Tako da, prosto, kako da kažem, to je moglo da se uradi na jedan drugi način, a sada se naravno otvara pitanje odgovornosti sudija i tužilaca koji su članovi Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca. Pitanje njihove odgovornosti, ako se bude rešavalo kroz postojeća pravila, može da se pretvori u glavni predmet ispravljanja reforme i da traje neoprostivo dugo. Tako da, nekako mi nije jasno zbog čega članovi ova dva tela iz reda sudija i tužilaca zaista nisu došli dotle da osete ogromnu odgovornost za sve ono što se desilo i ogromnu odgovornost za ono što su propustili da učine, a nisu učinili u jednom relativno dugom periodu od kad Visoki savet sudstva postoji kod nas i da nekako sami odstupe sa tih položaja. To ne mogu da razumem. Takvo držanje mi je zapravo nejasno sa svake tačke gledišta, profesionalne, pravne, pa ako hoćete i neke etičke tačke gledišta. I mislim da bi nekakav njihov korak prema tome mogao da olakša neke poteze koje se moraju učiniti brzo. Srednjeročno, naravno, zakoni organizacionog karaktera moraju da budu promenjeni u tesnoj saradnji sa Venecijanskom komisijom. To traje određeno vreme. I za dugoročnu promenu, da kažemo rekonstituisanje pravosuđa u Srbiji, svakako da je neophodna neka strategija od koje, čini mi se do sada, makar ministarstvo pravi neku vrstu mistifikacije. Nije to, kažem, nikakav tekst kakav ne postoji u drugim zemljama. Zna se šta mora strategijom da se predloži, reši i uredi. I čini mi se da bi tu trebalo da bude uključen što veći broj sudija i javnih tužilaca, jer od njih zavisi sprovođenje te strategije. Ako vi nekom nametnete strategiju, entuzijazam sa kojim ćete je sprovoditi je strašno mali, a ako se taj neko osjeća da je bitno uticao na sačinjavanje tog dokumenta, naravno da će entuzijazam biti. Ja sam vam malo digresiju da napravim kad ste pomenuli Venecijansku komisiju i neophodnost da čujemo i njeno mišljenje, da li se ona X, kako ste vi nazvali, mišljenje Venecijanske komisije nepoznata u jednom tekstu iz 2009. kada se tadašnja ministarka pravde Snežana Malović pozivala na mišljenje Venecijanske komisije, te ga vi nigde niste našli. Jeste li umeđu vremenu pronašli? Ne, naravno. Nema ga. Nema tog mišljenja na koje se ona pozivala. Ima drugih mišljenja na koje nije smela da se poziva zato što su protivrečili onome što je ona javno tvrdila. To mišljenje naravno nisam. Znači nije. Ali ajde da nam to bude šlagvort onda za sledeće pitanje. Kada je došla nova vlast, bilo je pretprošle godine, čini mi se, jedan skup u Beogradu takođe gde se govorilo o tome šta, koja su sve pitanja sada otvorena kada je o pravosuđu reči, kako je moguće kritikovati tu reformu pod navodnicima koja je urađena
na način koji nije bio zapravo prava reforma. Međutim, ubrzo je to oduševljenje splasnulo. Šta se to dogodilo za tako kratko vreme? Evo, vi ste pisali nekoliko puta ministru pravde. Šta se dogodilo? Te odjednom se sve vratilo i možda samo još to da kažem i može biti pitanje i za obe na primjeru razrešenja Nate Mesarević. Jer se razrešenje zove ili kako ne, konačno? Ne, ovo nije bilo razrešenje. Terminološki. Ovo nije bilo razrešenje i nije stvar samo u terminologiji. Ovo je bio prestanak funkcije iz razloga što je Ustavni sud proglasio neustavnost jedne odredbe. Prestanak funkcije zbog toga što nije bila birana po proceduri koja je bila predviđena Ustavom, nego neustavnim zakonom. Dakle, nije bila uključena opšta sednica. Dobro. E, ono što je mene ovdje onako razjarilo prilikom tog utvrđivanja, odnosno prestanka njene funkcije, jeste što je i ministar i što je Skupština, što su izbjegli da sada uključe opštu sednicu i da uključivanje opšte sednice dovedu do jedinog ispravnog načina prestanka funkcije, a to je razrešenje. Ono deluje samo u budućnosti i ne otvara ona ranije. A ta opšta sednica, govorimo sada da bi shvatili naši gledalci, je ono što je zamerano. Jeste. Nedostatak izjašnjenja opšte sednice je razlog zbog koga je utvrđeno da je izbor Nate Mesarović neustavan. A sada, kada treba ona da se razreši i kada u tom razrešenju po zakonu mora da učestvuje opšta sednica, niko je ništa. Eto, to je ilustracija za ovo pitanje koje sam vama malo čas postavila. Istini se dogodio, samo moram da kažem da koliko sam ja obaveštena, sama Nata Mesarović nije htjela da zakaže opštu sednicu. Da joj se Skupština obratila, ali da ona nije htjela da zakaže tu opštu sednicu Vrhovnog kasacionog suda. Ma ne menja na stvari. Voluntarizam i subjektivna mišljenja svakog pojedinca se ovdje poštuju pre nego zakon. Mislim, znate šta, barem sa pravosuđem treba da se utvrdi čisto stanje. Jednom da se utvrdi čisto stanje kao nulto stanje od kog bi trebalo da se krene. I mi sudije vrlo dobro znamo, kako da kažem, vrlo dobro smo bili objekti nepravičnosti i nelegalnosti. Pa pazite, ako su sudije i tužioci objekti, šta mogu drugi građani da očekuju? Nepravičnosti i nelegalnosti. Mogli da se utvrdi jedno nulto stanje, tu ne bi trebalo da ima nikakvih kompromisa. A kako je Vesna rekla, vrlo je važan i etički, da tako kažem, etička osnova svega toga. Mi smo, znajući za probleme u tome da Visoki savet sudstva i Državno veće tužilaca ima vrlo komplikovanu proceduru i praktično samo sebe razrešava. To su tela koja su pravno neodgovorna u stvari, ako ne osjećaju obavezu da sami odustanu od svoje funkcije u tim telima. Oni su suvereni, praktično. Mi smo njih pozivali da podnesu ostavke, ali oni to nisu želeli da urade. Zadržavanje sada tih članova Visokog savjeta sudstva i Državnog veća tužilaca, mi smo to ministarstvu ukazali, to izaziva, ako ne uverenje javnosti, a onda opravdanu sumnju da sad ta tela za koje je dokazano da su radila loše i pod političkim uticajem, da u stvari sad preko njih nova vlast pokušava da također sprovodi taj svoj politički uticaj. Eto, to je ono što je problem. I trebalo bi, ako nova vlast zaista preda na tome da ne želi da sprovodi politički uticaj, trebalo bi i ona sama da se zamisli, da kaže čekajte, dajte da raščistimo već jednom to pitanje koje parališe na neki način promjene u pravosuđu. Znači, u vrlo kratkom periodu, ako dobro razumem, se pokazalo da je ova vlast koja je, da tako kažem, između ostalog u predizbornoj kampanji došla na krilima kritike reforme pravosuđa, učinila sve iste greške koje je kritikovala. I samo da citiram, vi kažete, pravosuđem vlada strah, duboki, široko ukorenjeni strah, nesigurnost, zabrinutost, oklevanje, apatija. To ste napisali, čini mi se, ili u pismu to ministru, je ili je zajednička deklaracija. Pa, nemam šta da dodam tome. Mislim, to je prava dijagnoza. A zašto je vlada dijagnoza? Strah? Ko je uprošen? Znate šta, kad ste vi u VD stanju, pre svega uvede stanju, to znači da ni jedan sud trenutno sada u Srbiji, ne trenutno, nego zadnje tri godine, nema predsjednika. Imali smo jednog od 130-ak, to je bila predsjednica Vrhovnog kasacijenog suda, sad ni nju nemamo kao izabranog predsjednika. Kad vi nekog držite uvede stanju, onda to nije normalna situacija. Predsjednici sudova su inače problematični što se tiče njihovog ustavnog regulisanja ustavnog položaja, zbog toga što njih na drugačiji način od sudija bira Skupština.
I oni su na neki način, malo da uprostim, oni su jedna vrsta transmisije zakonodavne izvršne vlasti na pravosuđe. A sada mi nemamo čak ni te predsednike koji bi barem imali svoje sigurne mandate, nego imamo vršioce dužnosti koji su do marta 2010. je trebalo da budu izabrani svi predsednici. Znači, do pre 3 godine je trebalo da budu izabrani, oni još uvek nisu izabrani. To je jedna vrsta stvari. Ti ljudi se plaše za svoj položaj i oni, plašići se za svoj položaj, rade sve što je potrebno. A ponekada su to i različite vrste sofisticiranih pritisaka, da sad ne zamaram javnost. Ali da kažemo, od koga se plaše? Oni se, od upliva izvršne vlasti. Oni koji utiču njihovoj sudbini. Od političke vlasti. Naravno, i od političke i od sudske upravne vlasti, koje je u stvari pod uticajem politički takođe. Tako da se prvo oni plaše, a onda taj svoj strah i želju da ostanu na tim mestima, oni u stvari iz te želje u stvari transmituju uticaje i pritiske na sudije koji se takođe osjećaju i tužioce. Jako puno tužioce, još i više na tužioce, koji se osjećaju potpuno nesigurnim u svom poslu. Oni više, niko od njih više nije siguran da li treba da radi po zakonu svoj posao ili treba da osluškuje kako to, šta je sad uputno, koga ću sad da gonim? Da li ću ili da gonim? Da čita tablide, recimo, da tako bi sad je, znao. To je prvo jedna vrsta, to je vede stanje, a druga vrsta poslata je poruka. Ta tela, Visoki savjet i Državno veće, koje su vrhovna, rukovodna tela sudskim sistemom, pravosudnim sistemom, napravila su šta god su htela. Svi su govorili da je to katastrofa što je urađeno i sad odjednom 6 sudija u jednom telu i 6 tužilaca u drugom telu su toliko dragoceni da oni i dalje ostaju u tim telima. Znači, poruka je, može nam se sve ako smo politički poslušni, ako smo korisni. I onda naravno da se pravosuđe plaši. To su ljudi koji su sve napravili i oni ostaju na tim mestima. Vesna, i gde je onda tu sad izlaz? Ako se sve ponavlja, evo i sa ovom vlašću, šta se onda dešava? Ma ne samo sa ovom vlašću, svaka vlast, svuda, ona ima potrebu da ima politički lojalno pravosuđe. Ova naša zemlja se razlikuje od drugih zemalja što postoje ustavni i zakonski, tako da kažem, standardi koji politički uticaj na pravosuđe svode na društvenu prihvatljivu meru. Nema ni jedne zemlje bez političkog uticaja na pravosuđe. Pitanje je samo hoćete li imati prihvatljivu meru uticaja ili nepodnošljivu meru kao što mi imamo u Srbiji. I kakva je naša? Naša je nepodnošljiva, to je potpuno jasno. Mislim, mi smo svi frustrirani totalno. Mera ove podložnosti pravosuđa političkom uticaju traja ovde jako dugo. Pitanje je samo da li bilo koja vlast, pa tako i ova, a ja ne mislim o njoj ništa bolje u pogledu pravosuđa od one prethodne šta više. Dakle, pitanje je da li jedna vlast hoće da prihvati ustavne i zakonske standarde koje ograničavaju u pogledu uticaja na pravosuđe. S druge strane, znate, sudija ne sme biti čovjek koji se boji. Ja ne plediram za to da za sudije biramo narodne heroje i šta znam ljude posebno kova, to je pogrešno. Mora se stvoriti ambijent, je li tako, pravni ambijent u kome sudija neće imati koga da se boji. A da kako ovo gonjenje i podložnost javnih tužilaca pritisima je potpuno jasno, znate, javni tužilac ne može biti postavljen bez mišljenja vlade, bez predloga vlade. To je potpuno jasan uticaj i institucionalni, kakav god hoćete. I to selektivno gonjenje, gonim sada, trenutno se bavim, ajde, gonjenjem koruptivnih krivičnih dela, pa ću to da radim 2 godine, pa ću onda 3 godine se bavim ubistvima. To jednostavno ne može nijednu državu nigde drugde, nigde dobrom da dovede. Prema tome, potreban je zaista jedan konzistentan plan rekonstrukcije tih institucija. Ja sam dosta o tome pisala, pišem i sada za novu stranku. Ja ne znam prosto ko bi to mogao da sprovede, ali ono što mora svima da nam bude jasno, bez obzira kako bili dobri planovi, bez jedne aktivne uloge Ministarstva pravde, bez podrške Skupštine, uvođenje tih standarda neće biti moguće. Dakle, bez uticaja politike i bez konstruktivne uloge politike mi nećemo uspeti da obezbedimo nekakav pristojan ambijent u pogledu standarda za pravosuđe u Srbiji. I to se pokazalo u svakoj zemlji. E sada, ako hoćemo da oni rade svoj posao, nekako javnost mora da ih pritisne. Pritiska ih društvo sudija, udruženje tužilaca, pojedine nevladine organizacije, ajde da kažemo stručnjaci, pojedinci i mnogo
tako da kažem, značajniji i efikasniji pritisak dolazi od Venecijanske komisije i pojedinih tela Evropske unije. I ja tu zapravo kroz tu neku interakciju sa Savjetom Evrope i Evropskom unijom očekujem upristojenje tog ambijenta, političkog ambijenta u kome radi svjetsko pravo. A ja mislim da je, nije samo stvar, sad kad bi bili samo goli pritisci, to i ni to ne bi bilo dobro, da, ali da. Mi imamo i konstruktivne predloge i racionalne predloge, argumentovane, da tako kažem, predloge. I sad je stvar samo da li možemo... Koji se ne uzimaju u obzir. Koji se ne uzimaju u obzir. Da. Ali zato hoću da kažem da je u stvari bi bilo racionalno i za ovu vlast i da ima još vremena da sedne i da stvarno kaže ajde da stavim na stranu da li me pritiskaju i da li možda ja mislim da mi iz nekog političkog razloga pritiskaju. Zanimljivo je da svaka vlast kad dođe smatra da društvo sudija u stvari podržava onu opozicionu vlast. To je uvijek zanimljivo. Ali je zanimljivo, zapravo zastrašujuće. Ja sam izvadila ove tri stavke samo iz deklaracije društva sudija, gde vi kažete pod jedan, skraćena verzija naravno, pod jedan posljedice reforme su pogubne, pod dva Visoki savet izgubio svaki legitimitet, po 3/1 sudija Ustavnog suda u sukobu interesa. I sad kad to pročitamo i ono što ste malo čas rekli da je sudstvo utonulo u duboki strah i apatiju iz koga izlaza ne vidite, zaista osim tog pritiska ništa se drugo i ne može očekivati, ali sad s obzirom da imamo i tu činjenicu da vi nećete učestvovati kao društvo sudija i tužilaca u donošenju strategije, da li je to pametno? Ja znam da možda je to vid pritiska, ali opet kako ćete onda uticati? A ovako je strašno kako je. Pa da vam kažem, mi smo još 24. januara, oba udruženja, kada smo imali prvi sastanak te radne grupe za strategiju, izložili radnoj grupi koja je ogromna, 24 člana ima. Mi smo njima izložili i tad je bio i ministar, nažalost ministar je održao govor i izašao, ali verovatno su mu preneli. Mi smo izložili i pisano dostavili šta mi mislimo kao predloge da uradimo i rekli smo do tada mi ne možemo da učestvujemo. Ali mi smo sve jedno tokom tog proteklog meseca sve vreme u stvari učestvovali, doprinosili, predlagali i nemamo mi namjeru ni da prestanemo sa konstruktivnim pristupom tome. Šta više, mi stvarno očekujemo da Ministarstvo pravde kaže da zaista ne treba, tu postoje i preporuke, da ne pričam, osim zdrave logike, postoje i preporuke SEPEŽ-a, Evropske komisije za efikasnost pravosuđa, koji kaže mora sa opštim konsenzusom raditi takve strateške mere. Prema tome mi očekujemo da nas ponovo pozovu i da prosto nije to ucena. Oni moraju da shvate da uspeh svake reforme zavisi od širokog fronta koji želi da je primeni. A naravno da će želiti da je primeni onaj koji je u njoj stvarno i učestvovao, ko stvarno smatra racionalnim, odgovarajućim merama te mere koje se propišu. Sad jedno pitanje, evo za sam kraj, koliko smo ovo uspeli da objasnimo, uspeli za ovo kratko vreme, ali evo upravo zbog građana. Vesna, da li mislite da je samim građanima potrebno i na koji način nekakva edukacija u vezi sa svim ovim, koliko se to tiče zapravo građana, ova tema? Jer kad se krenu stručne rasprave, čak i u ovakvim emisijama, ljudi uopšte ne razumeju koliko se to zapravo životno tiče građana. Samo pre Vesne, samo da im kažem ja ovako iz iskustva, kao sudija koji sudi tim građanima, ne treba im nikakva edukacija kad dođu sa svojim problemom pred sud. Odmah shvate kakav im sudija treba. Ne treba im sudija zastrašeni, ne treba im sudija koji kalkuliše, ne treba im, odmah oni shvate, bez jasno, edukacije. Ali vi ste sami imali apel pre nekoliko dana, rekli ste nemojte, molim vas, obraćajući se političarima, toliko mogu da apelujem, nekako ste tako sročili, nemojte po štampanim medijima presuđivati ljudima pre nego što se izraže i tako da. Znači, sve su to te stvari kojima su građani zasuti, oni misle to je zapravo pravo. A šta jeste pravo? Meni se čini da takav način učenja, iskustvenog učenja, zahteva suviše mnogo truda i košta suviše mnogo živaca i verujem da građanin će, nažalost, mnogo češće kad dođe u kontakt sa sudom shvatiti kakav mu sudija ne treba, nego kakav mu sudija treba.
A što se tiče neke osnovne edukacije, ja mislim da ona jeste potrebna. Meni se sad ipak nekako čini da mlađi ljudi mnogo više znaju nego što recimo neka starija populacija zna. Ja to pripisujem korišćenju interneta. Ima tu razno raznih mogućnosti da se te edukacije za građanina, da građanin sazna kakva su mu prava. Na kraju krajeva jedno veliko povećanje broja predstavki pred Evropskim sudom za ljudska prava, koji nisu samo preko advokata iznesene, pokazuje da naši građani znaju da ako izgube sve ovde, imaju šansu i vrlo često i dobijaju sporove, imaju šansu pred Evropskim sudom za ljudska prava. Naravno, tu se protraći pola života, jel tako, u raznoraznim parnicama i drugim sudskim postupcima, da se dođe do nekakve satisfakcije i zato bi to trebalo vratiti na početak. Edukacija je naravno potrebna. I sudija i građana. Potrebna je, ali i sudija. Svakako, u nekom profesionalnom usavršavanju, bez toga se ne može biti sudija. Ono što je važno, potrebno je činiti prave korake u pravom smeru. Ja moram da kažem da je jedna odluka Ustavnog suda Srbije, koja je objavljena pre nekoliko dana, tiče se ubistva ove dvojice Garica, napravila jedan vrlo veliki korak u pravcu odgovornosti sudija i tužilaca, pre svega krivičnih sudija i tužilaca, u zaštiti prava na život. Ja verujem da će ona, ako se bude izvršila na pravi način, imati za budućnost veoma važne efekte. Nadamo se, nismo stigli da razgovaramo i o kategoriji moralnosti koja se tako često ovde zaboravlja. Vi ste podsjećali u poslednje vreme da se ovde bavimo... A nema sudije bez morala. Da, a da se bavimo krivičnom odgovornosti javnih ličnosti, misleći političara, sudija i tako dalje, a gde je tu moralnost? No, evo, valjda ćemo imati još neku emisiju da bismo nastavili ovu izuzetno važnu temu. Hvala vam. Dragana Boljević, Vesna Rakić-Vodinarić bile su gošće današnjeg izdanja emisije Hoću da znam. Sutra je sa nama reditelj Goran Marković. Ja vas pozdravljam. Ostanite uz B92. Prijatno.